I, i ništa, ja to, ja to vidim i ona me zove, ja mu to sto kažem, ona, završili smo, tačka, blok, blok suda, da. Zakon o društvenoj mreži. Pošto ne želim da se objašnjam, što želim da, se, da, da, da mi se pravda, sve. Jer mi bukvalno... Ti se onda karakter za te stvari. Razumeš, znači, bukvalno ne želim da... Nisam, sad sam joj bukvalno želim da, da slušam koje je opravdanje za to što si ti uradio. Ne želim. To je teško čujem, to je samo dopisivanje. Ne, to je isto za mene prevara. Isto. Da. Kad ti imaš potrebu sa nekim drugim zapisuješ i da bilo šta da drugom radiš.